Rindi, dobar dan i dobrodošli. Hvala, dobar dan, bolje vas našli. Igore, imao si bolje najave, moram da ti zamjerim. Jel? Da, sad si me najavio kako sam ja bila XY puta u vašoj emisiji. Ne, hoću da kažem. Nije mi se dopala najava. Ajde, no, početka, molim. Ajde, ajde, ajde. Početka. Sad kad sam video može da čita vesti, može da radi što god. Pa će da preozbiljno izgleda, pre dobro, ono sve više. Stvarno je okej, niste to majke. Da se vratimo mi na... Ja ću da nastavim, ja sam zadržana za osnovni deo emisije. Gajde da popričamo malo o duetu, o pesmi, kako ste se našli da zove? Ajde ti, ja ću da upadem ako nešto budem trebala da dodam, da odudim. Ovo je ovako, pesma je nastala pre 3 godine, to je napisana pre 3 godine, ali evo tekst smo je sada ekranizovali. Tekst sam pisao ja, pesmu je, to je muziku je radio Marko Drežnjak, produkciju Srđan Moby Dick, a za spot je bio zadušen Dušan Petrović, mladi momak iz Kragujevca. Ovo je mogla Katarina da iščita, trajkila da ti spotiza. Ne, zato ja volim da on to kaže, ja nekako, on je bolje u tome. Da, on je to lepo naučio šta treba, kako da kaže. Kako nisi snašao se? Da, pa bilo mi je stvarno okej. Na snimanju spota to smo zaista odradili onako... Ja bih rekao profesionalno. Prost. Možda je bilo lako zato što se nas dvoje zaista poznajemo i zato što mi se pesma jako dopala i nekako sam i mogla da iznesem tu ulogu onako odlično i da glumim baš to profi. Kako valja. Kako valja. Da. I iskreno kad sam videla taj krajnji rezultat, bila sam zaista oduševljena. Ja kad sam vidio taj krajnji rezultat, stvarno mislim izgleda svetski, ali moram da kažem da ljudi u Srbiji odmah, čim neko odradi nešto dobro, vi ste oboje mladi, lepi, pa odmah kreće komentari da li su njih dvoje zajedno. Mislim, jer Srbima toliko dosadno izgleda naš narod njeno pametnija posla, pa takav nam je mentalitet, nemojmo da zameramo. Da, bilo... Nikom se ne zamere, pusti na početku, nemoj nikom da se zamere. Ono je bilo priča, da li smo, mislim, videlo sam ne zna, svi koji poznaju i koji prate kače nas, da ona Baneta ne bi prevarila i da ga mnogo voli i da će možda da ima i prinovu. Samo ne ubacim rozu. Opet pošto je već rozu. A meni kažem da sam ja zbidan, pa ne, ja sam zaista ostala bez tečka. Zaista sam ostala bez tečka. Ne, nema replike. Nema replike, jednostavno moram da kažem da je IR Indi, IR Indi, jako ozbiljen momak da ima devojku, da je u lepoj emotivnoj vezi, ali zaista nećemo toliko da iznosimo neke pikanterije iz našeg privatnog života. A sad to da li smo zajedno ili nismo, neka jednostavno ljudi pogledaju spot i neka vide. A iskreno to što je izlazilo i po novinama i po tim sajtovima, uglavnom je taj neki nastup bombastičan, kada vi pročite da tekst vidite da... Iskreno te kažem, ja sam se prepala kada sam na nekom sajtu. Iskreno ja sam se prepala. Da, jeste, bilo je onako vrlo, ne znam da li si ti gledao, ali ja sam naišao na Bane prevario kać. Da, da, da. Ja sam se pogledala u spotko, dobro, sve u redu. Tako kažem da radiš šta si radio čovjek. Da, upravo tako. A ko koga slušao dok ste snimali spot? Ko je u rukama stoje, mislim, vjerovatno ti. Definitivno ja. Pa, da. Vidite, eto, ko je gazarić. Ja sam nekako idem sta i tako, da. Da, uz ovaj outfit. Kako tišina, odradite pauze. Odradite pauze. Ti kad si dolazio kod nas, to je petak 13, stalno crkava oprema, Bogu hvala, pa nam je studio preživeo. Bilo na spotu, jer si bio baš uzim na snimni spot. Nisam, ja mislim da nisam, vrlo smo brzo snimili to i stvarno se ostavila jako pozitivna atmosfera na tom snimanju što se da i videti na samom spotu. I po komentarima i po lajkovima vidim da su ljudi oduševljeni spotom i da ima jako malo negativnih komentara, a da ih nema, zabrinuli bismo se, jer... Jako sam zadovoljni spotom, i Katarina i ja, i nadamo se da će tako biti i nadalje. Da, Katarina nekako je sad postala popularna da ljudi snimaju spotove kao mini filmske priče. Slažem, zato što je to iskreno po meni najinteresantnije. Zaista. Planiraš još neki spot? Da, planiram. Hvala, odlično pitanje. Ja bih se nadovezala i malo da napravim ove reklame za sebe, da najavim pesmu koja će se premjerno čuti na gradnom festivalu 23. aprila.
da kažem da... Da sam čuo pesmu i da je mnogo lepo. Da je zaista fantastična. Znači, prvi put da sam, kako ti kažem, da sam sigurna u to da ću ljudima dopasti. Uglavnom, kad snim nešto novo, sačekam da to izađe i onda osluškujem reakcije ljudi. A sada zaista mogu da kažem da će ova pesma biti pravi povuk. I evo to ne sumnjamo, u to ne sumnjamo jer ja sam čula neke komentare. Eto, i da ću opet da dođem, zato što se nikada ne pojavljujem kada nemam šta da kažem i kada mi je sve monoton, jednostavno pojavlja se sa razlogom. Izvini, ali ja nisam... Ovo sa Arindijem da premjerno pogledamo naš spot. Ali izvini, ja nisam kriv što ti svake nedelje uradiš nešto novi, što stalno imaš nešto kažeš. Da, ja tebi ne mogu da opraziti kako ti mogu da me najavi da sam ja ovdje bila iz tisnog puta. Pa to znači da stalno radiš nešto novo. Daj ti put ja da biš najavljujem. Ne, da, da, Igor, to je bio kompliment tiklicu. Naravno, ti kada sam dolazio prošli put, nešto si bio taj jasno, ja radim nešto krupno, nešto bi kao ne mogu da vam kažem, to je bilo to. To je bilo to. Ja otkrivam to. To je taj projekt. Vidim da vam pravo zapolako na našu ulogu. Igore, da. Dosta. Postavi nam 10 bliz pitanja, nije nikakav problem. Čisto onako malo da se razonodimo. Evo, se sadam srađujem, ali tu prijateljstva nema. Ko je to rekla da zvoj? Radi, jesi rekao to? Pa ti si ja. Kako, nisi ti onda zvoj? Nisam. Pa ne znam. Koliko ima istine u tome? Pa, okej, to je pitanje, da. Pretpostavljam da ima. Ima istine zato što... Ne možete vi pre svega da se družite previše s tim ljudima iz vaše branše. Smo uglavnom cijel neki način prezauzeti. Ja iskreno sad ti govorim u svoje ime da su meni sve priče o poslu, o putovanjima, gdje je ko išao, ko je koliko radio, ko je koliko ljudi imao na njegovom nastupu, postao jako dosadne i više volim da razgovaram sa ljudima o nekim pozitivnim temama i o nekim temama o kojima ne moram previše da, ne znam kako ti objasnim, koje me neće previše izervirati ili izbaciti iz takta. Tako je najbolje. Pa je. No, ovako pozitivno treba da daći. Ja Igora nikad nisam bi tako rekao moj plać. Ali znamo. Šalimo se, naravno. Evo, ja predlažem da poštigu što nešto ću to. Pa Igora, kada ti plata? Plata? Dovoljno. Bolje ti da ostaneš od Bane. Tako je. Ljudi nije malo više na ceni, da mi kažem, sve što se radi tamo. Ljudi, o čemu mi pričamo? Da li moguće rale? Šalimo se, naravno, sve ovo šala. Ja nekako trudim se sve vrijeme da vadim pola, to vam ne ide mi. Mislim da treba da završimo sad razgovor. Tako je. Ja sam previše, mislim se previše opustio. Da, da. Bog malo ljudi koji su ovu knjigu, ja ću mi gori. Spustamo i gledamo svoj za kraja. Da. Uživajte.